Nešto s obzirom na poziciju na tabeli, nekako se očekivalo da Balkanski danas bude favorit. Međutim, videli smo da i u vašem timu, a i kod Jedinstva nije bilo nekoliko važnih igrača, tako da očigledno da u takvim odnosima snaga da ste pokušavali vi i oni da se snađete koliko je moguće. Ipak sam očekivao da Balkanski dominira danas, međutim izgleda veća želja i borbenost presudi, ali nekako se imao utisak u nekim trenucima da su vaši igrači igrali čekajući da gol padne s neba. Pa slažem se, evo vi ste već izvršili onu pravu analizu današnje utakmice i evo ispostavilo se da moj kolega i znači prijatelj Bojan Panajotović zna kako da igra protiv ekipu Balkanskog. Ovo je već treća, mislim, uzastopna prvenstvena pobjeda. Koju... Ne samo ovde, nego i kod vas. Da. I treća ukupno u jednom nizu i ja mu zaista čestitam. Ekipa Jedinstva je danas više nego zasluženo osvojila sve bodove kada imaju i deficit od, u brojčanom stanju od 60 minuta. Mislim da smo imali igrača više. Celo drugo. Celo drugo i zadnja trećina prvog poluvremena. Gotovo se nije ni osetilo na terenu i u igri. Danas nije pobedio kvalitet, slaba utakmica i s naše i s njihove strane. Dosta smo bili prinuđeni da improvizujemo. Želja i borba. Želja i borba. Oni su manje grešili, više želeli. Taj voljni moment je danas presudio i sasvim zasluženo slavili tim pogodkom koji su postigli već tamo na početku utakmice. Mi smo imali neke poluprilike, mada smo imali jednu 100% sa 5 metara kada je Madi Vasov promašio glavom, doduše golman je odlično intervenisao i odbranio tu šansu. Posle toga imali smo još neke poluprilike, otvorene šuteve, što našom nespretnošću, što i nešto neravnijem terenu nego što smo očekivali ovde da bude. Loš da u kategoriji s našem. Tako da još jednom čestitke ekipi Jedinstva, sreću želim u nastavku prvenstva, nama ostaje da se okrenemo teškom nizu koji prestoji, dolaze nam dve prvoplasirane ekipe na tabeli, dva derbija u sportskom centru Park, imamo i teško gostovanje, povrede nas muče, evo i danas Branislav Vasov je doživio povredu zadnje lože, Nikola Ćirić je van stroja, Voja se danas vratio relativno uspešno, što se njega tiče i njegovih odbrana. Tako da, ne znam, vidjet ćemo, prestoji da radimo do kraja, da. Pa kako bude. Vi ste nekako nečudno se približili vrhu i sad ste tu negde. Jer su ambicije bile, kakve su i teoretske bile šanse, je li vam bilo važno danas u smislu neke trke za, da ugrozi to je vodič? Slažem se da je... Ono hipotetički da ste danas dobili... Tako je, mi bi bili u igri, bili bi tu na... Na topi. Na nekom odstojanju, danas igra derbi između prve i druge ekipe u Vlasotincu. Dolaze vam kući. Dolaze nam odmah, sad već u sredu Vlasina dolazi. 6 bodova je bila razlika pre ovog kola. Da smo danas pobedili, ostali bi u to nekoj igri. Napravili bi interesantno prvenstvo u slučaju dobrih partija na domaćem terenu. Međutim, evo danas smo jednostavno pružili možda i najslabiju i najbezidejniju partiju tokom možda i čitavog prvenstva, ali još jednom napominjem, izgleda Jedinstvo zna kako da igra protiv nas i prosto nam ne dozvoljava da igramo moguće i to i još jednom im čestitam na tome. Upravo sam zato pitao, došao kandidat za prvo mesto, ali nas nije ubedio svojom igrom da u ovom trenutku može da pobedi čak i ekipu koja se bori za opstanak. Možda slab dan? Pa slažem se, pa dobro, nismo izjavili neku kandidaturu da smo ti kandidati za prvo mesto, nismo niti imali zacrtan neki cilj, ali smo tu i uvek igramo na terenu, igramo, do kraja igramo, to smo i ponavljali u prethodnom periodu, vrebali smo neku našu šansu iz prikrajka, iz potaje, međutim evo danas mislim da je već... U nekom drugom pravcu trebamo da se preorientišemo, što ne znači da mi nećemo da igramo bez obzira ko nam dolazi u sportski centar Park i gde god da gostujemo. Bilo je fair, korektno, sportski, nijednog trenutka utakmica nije ugrožena, na čemu čestitam i vama i protivničkom timu. Slažem se i ne bi ni toga da trebalo da dolazi ni jednoj našoj ovakvoj utakmici, tako da uvek bude tako. Čestitke svim akterima.